Idemo! Ono smo na putu daleke, makro! Javljamo se iz Užica, iz Vukojemine, makro! A ima još 25 km. Šta kaže naša dobra prijateljica, navigacija? Da ste... Za pola sata smo tamo, makro! Da ste... Odmorim! Sad je pola šest ujutru. Pakuj se. Krenuli smo sinoć u jedan. Sinoć u jedan smo krenuli i javljamo se u Užicu u pola šest ujutru. Da. Javljamo se kasnije za nekih pola sat. Pogledaj ovu muhu jebinu mora snimati. Ljudi, izmah posla. Ajde,